Nikola Popović, Đak generacije osnovne škole 8. septembar, danas sa nama. Ćao Nikola. Dobar dan. Za početak, kako je biti na bilbordu? Pa, osjećaj je jako lep i kada sam na bilbordu, to mi je nekako bio i cilj. I sad kada se to ostvarilo, osjećam se jako ispunjeno i ponosan sam na sebe biti u centru grada na bilbordu. Em što si ti ispunjen, em što su, verujem, i roditelji i društvo srećni kada te vide. Tako je. Koliko je rada bilo potrebno? Koliko odricanja? Pa, kao i za svaki uspeh, potrebno je dosta odricanja, dosta rada i truda, ali imao sam želju, motivaciju, to mi je bio cilj i uz trud i rad uspeo sam. Verujem da si nizao uspehe na takmičenjima. Reci nam nešto o tome. Pa, volim pre svega prirodne nauke, takmičio sam se najviše iz fizike, hemije i matematike. Posebno mesto mi izuzima nekako fizika, tu sam ostvario najveći uspeh. Bio sam prošle godine treći mesto osvojio na republičkom takmičenju. A uz to što prvo mesto opštinsko okružno takmičenje kao i ove godine. Da li ti je to takmičenje jedino republičko ili si iz hemije? Ne, takmičio sam se iz hemije, iz matematike i to iz prošle godine sam se iz sva tri takmičio, a ove godine sam učestvovao na republičkom iz hemije. Koji bi bio tvoj omiljeni predmet? Mislim da je fizika omiljeni predmet. Dakle, prirodne nauke su ono što ti ispunjava. 8. septembar, 8 godina osnovnog školovanja, sada ideš dalje u srednju školu. Šta bi pamtio iz osnovne škole? Da li imaš neki detalj koji pamtiš? Pa... Pored takmičenja? Pamtim posebne trenutke s društvom i bilo je i avantura i svačega. Kako si prošao na maloj maturi? Jeste proslavili matursko veče? Jesmo, bilo je baš lepo, ja sam zadovoljan. Lepo ste se proveli. Tako. Ovako, testovi, verujem da ti to nije bio problem. Nije bio problem. Samo je mali problem bio. Mislim, kao i kod svih ostalih, malo te trema i kao kod svih ostalih za upis, ali to je lepo. Naravno, to je normalno. Koja je tvoja sledeća stanica? Gde ćeš dalje? Pa, gimnazija, matematički smer. Tu isto da uspemo i kasnije fakultet. Šta očekuješ od gimnazije, od srednje škole? Da li misliš da će ti biti još bolje nego u osnovnoj? Pa, mislim da hoće nekako. Čini mi se srednja škola nešto više i nekako poklapa se i u društvu u srednjoj školi i sve ostalo. I nekako viši nivo, ali mislim da će da bude još bolje. Sigurno će ti biti lepo. Između ostalog, pored toga što si Đak generacije, nešto je moralo i da te u slobodno vreme zabavi, ispuni. Kaži mi, da li imaš neki svoj hobi ili... Pa, volim da se bavim sportom, treniram judo i gajim veliku ljubav prema tom sportu, ali moji hobi su automobili i oni me isto posebno ispunjavaju, jako ih volim i u slobodno vreme samo o njima razmišljam i volim. Koji automobil voliš? Pa, volim Audi, posebno volim Audi RS6, na primjer. Nije loš izbog, mogu da ti kažem. Požurit ćeš sigurno da dođeš do dozvole kad budeš još malo porastao. Hvala ti puno na razgovoru i želim ti svu sreću. Hvala i vama. Hvala puno.